Pozdrav novi Hitman ovdje i dobrodošli u Minecraft Survival. Da. Danas imamo jednog gosta kojeg vi dosta vas trebate znat. Gosta Ovoga, kojeg je dosta. gosta, da, nemoj udarat tog lika, bok te. Ovo je profesionalni Čovječe, Minecraft igrač, to ti je vama lik. poznati kao Craft Minecraft 172. Ja se, da. Inače Mate, ne znam jesmo prije rekli imena, jesmo rekli da sam ja Marko, da si ti Mate, ali nebitno sad se zna jer zoveš se Mate. Lol. To je Ovoga, htjeli ste da igramo zajedno, pa ćemo igrat zajedno, imamo brutalan spawn, baš smo komentirali, doslovno smo se u selu od villagera spawnali, ima puno To je ovaca. dobro, morat ću manje tražit. Pa to je top, stari moj. Ti malo lagaš izgleda, ili ja lagam, nemam pojma. Ne znam je li upaljen PvP, jel to ja mogu udarit, da probam. Aha, dobro, okej. Dobro, nema veze, nek bude. Igramo na normal difficulty, ja mislim, da. No, klasični survival. Pa kuš, ja imam drvo jedno roknut, pa ćemo vidjeti šta ćemo dalje. Gledaj, evo PUBG mi je u krvi. Stišćem tab. U biti ja sam krenuo igrat survival, Mate. Krenuo sam, a vidio si taj video, ja mislim. Kad sam krenuo onaj survival bez veze i kuš, al prestao sam jer snimam dinosaure više, a taj survival sam čuo da igramo zajedno. Ja mislim da je to lijepo od mene. Tako, sad lijepo mogu si dvorac početi praviti. Gledaj ti ovaj achievement, stari moj. Šta ćemo, gdje ćemo? Sad ćeš ti dvorac praviti, a nismo ni krenuli igrat još. To mi je cilj napraviti, nisam rekao da ću ga napraviti sad odmah. Pa dobro, ja gruvam drvo, a ti kako ćeš. Da, mogli bi krenuti, sviđa mi se mapa. Da, ja trebam, već štapić. Top. Pa da, sad ti štapići ispadaju, to je ne znam u ali ovo je sad, znači ovo je najnovija verzija 1.16.4, jel tako? Znači, brutalno. Jesi ti pregledao možda li ima šta u njihovim kućama? Ne, nismo još kuće, ništa, znači doslovno kak smo upalili, ja nisam niš dirao. Dobra, kraftat ću si od ovoga. Ja ću uzeti ovaj njihov kamen, baš me briga. Treba mi samo za pik. Wow, Stone Age. Nego šta, bratić? Čovječe, znači na onom serveru igram od 2017. i sad sve moram ispočetka. Da, u biti Mate nikad nije ni prestao igrat Minecraft, on je sam nastavio. Znači, a ja sam prestao jedno vrijeme i sad sam se vratio. Da, okej, gledaj kad... ajde sam pazi na ove krompire, nam i tu mrkvu i ovu neku nešto. Evo da to slučajno ostavimo bez toga jer... Da, pa nek to sam, neće to ništa. Trebali bi samo možda torčeva malo staviti više, tu će biti zombija. Sad sam se sjetio da ću si mač napraviti. Imamo kruh iz pekara. Ali VTF, moja pekara. Moj pekar. Imam tu krevet. Ne znam zašto mi je sve smiješno sad, ali nisam s tobom. Znači ja s njim nisam uopće igrao Minecraft, evo i mi smo odlučili snimati odmah. Mislim, igrati odmah snimati, evo. Tako da, nemam pojma. Ja sam kupio ovu ružu, čovječe moj. Krevet. Moja ruža. A će išli na živce, ono ko bude gledao, ova moja mehanička tipkovnica. Ja, ove budale, ja sam mrkvu izbio. Pa dobra jedna, nema veze. Jao, ne, ovo znači, nemoj, slučajno. Od vam. Šta? Trebali bi si nabaviti nešto za jest. Ma ja imam kruha jedno, čekaj dok se snažem. PUBG mi je još uvijek u prstima. Imam ja jedno 6 komada kruha. Gledaj, dođi vam, aj brzo da ne stojim pol sata. Čekaj sam sekund. Da vratimo ovu mrkvu. Tako. Gle za napitke praviti. Nemoj slučajno da ga s nečim srušiš ovako bez veze. Tu je u ovoj kući. Jer, mislim, nije nešto ekstra bitan
napravit Pa ću ja ne ti znam ga. di si ti. A tu ti je u ovoj, gle. A Kako me ne tamo? vidiš, ja tebe vidim. Tu ti je u ovoj kući, gle. Tu Šta si to 3. stavio? Nisam to ja stavio, to je ostalo tako. Da, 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 da. Njihov spot. Da, da, da. Topex. A di mi je ovaj Blacksmith? On inače ima dobrih stvari. Ti pregledao ove kuće? Ma nisam sve. Ovdje Čekaj. imamo krevet, možda nećemo morat ni krevete Pa imam, praviti. da. Ima dva, ima ih. Evo gle, ovdje možemo spavati, ima 2 kreveta, ima 4 kreveta. Stari moj! Samo ja sam Emeralde sam našao. A i ja sam uzeo sve već. Ja ću prespavati u ovoj kući. Možemo tu spavati, ne? Krenio sam craftat, vidi, ne mogu se snaći. Ma ima kreveta i previše stari. Kakva je ovo kuća? Ja ovo nisam do sad vidio da villageri ovakvu kuću imaju. Kako? Ovak velika neka kuća. Mislim ono kao ljepše malo napravljena, šta ja znam. Nemam pojma šta. Da bar imaju koje željezo. A ja nemam baš za jest. Vidi ovaj mač koji imamo, teme nemoj zezat. Di ćemo kopat, jer ja moram si nabaviti ugljena i kamena i svega. Pa nema vez, neću kopat, nemam pojma. Ja ću tu krenut, malo sam da ih kopam. kopam. Ne možeš da ubiješ ovu mačku ili nešto. Neću. Jer kuš to sve da moram tražit kasnije, nije to neš problem, ali... Nađem ja sve kako sam tam našao, imam baš sve, tako ću i tu. A da, ali ja mislim da bi trebali da bi trebali pobijediti Minecraft kad budemo u stanju, ali kad budemo na full armor i sve. Ja sam to zaboravio, kako to funkcionira? Čekaj, ti Ojoj, stari moj, moraš u Nether, moraš blazove ubijat, moraš onda naći onu... Znam, kao... oči... Da. A mislim, tražit ćemo svakak prije nego što krenemo, ali mislim da bi bilo dobro. Gledaj ovo šta sam ti htio reći. Ti možeš nastaviti normalno igrat Minecraft. Koliko se sjećam iz one, ne znam, kao da 1.4.2 verzija, nemam pa koja je bila. 1.5.2 možda. Ne, ja sam prije još igrao Minecraft otkad još. Da? Ne znam jel možeš... Vidi villager mi levo u krevet. Sa šeširom. Joj bože. Šta jel možeš? Šta si ti htio? Ne znam jel možeš nastaviti kasnije normalno igrat. Ajde legni spavat. Ne znam možeš kasnije nastaviti, razumiješ, survival, iako pobjediš toga, jel da? Da, ideš normalno dalje, još naš dobiješ, ja mislim. Ja, meni su villageri zauzeli. Pa dobro, uzmeš si kreveti. Maknuo sam ga. Probudio sam čovjeka, šta da ti kažem. Lisice, jesu to lisice? Mislim da da. To ti je mačka. Ma, nisu ovo mačke. Nemaš lisice, imaš vukove i mačke. Svašta. Ne? Nemoj, gle, gori, ide u mene. Ja ću zauzet nečiju kuću. Trebamo ubiti ovog Iron Golema. Nemoj, zašto? Šta će mi on? A ne znam, hoću dob željeza od njega. A nemam pojma, ali mislim da bi bilo dobro. Treba bi nešto ugljena. Zašto sam ja krevet uzeo? Dobro. Nemam pojma, ja sam tak neki zbunjen. Da, trebam negdje... Ja isto, gledaj, ne mogu se sad snaći, čovječe, igrao sam 4 godine, znam, znači, evo sad gledam ovakvu kuću, znam točno, a joj, gledaj, tu imam nešto. Znam točno šta mi se nalazi u svakom boksu u ovome. Kuća mi čudno, idem sve okolo, naokolo, ne znam šta da radim. Pa da, ali trebali bi malo kopat, ja mislim, u svakom slučaju. Da, tu imam, pošto nemam baš nikakvo oružje. Čekaj da vidim šta da radim. Ovi moji su picu naručili. Ja idem tu malo prokopat, ali nemam baklja, nemam ugljena. Kako je picu, naručio kakvu picu? Na picu ovi moji tu.
Kakvi su... Sad sam se sjetio zato što sam gladan. Evo ugljena. Znači, iPhone mi šalje da idem spavat. Pa to i ja dobijem. Kad imaš alarm onda ti obavijest dođe. Šta, jel se ovo meni čini ili ovo stvarno ovak drveni kramp brzo kopa? Ma kaki. Pogledaj ovo. Skoro ja sam navikao na dijamantni efficiency 5 i unbreaking do kraja. Čovječe, kako tako brzo? Kaj si ti faca, ti mene moraš učit Minecraft, ja to ovoga... Šta Stari moj, moraš me naučit dosta toga, ja sam to, znaš koliko zaboravio. Znači, ja sam ti čovjek koji zna recepte. Sve. Ali imaš sad ovu knjigu, stari moj, ne trebaju ti Da, ja sam ti recepti. za sebi printao ovo. Ajde zabrije. A znaš kak je ona ilustracija lijepa? Imaš plodne za kupit. Nikad ti nisam kupio, žalosno. Šta ovaj čoban, ništa, a? Di su svi villageri? Da si uzem. Možda mogu, Video, možda koji mogu sam ja razmijeniti to. pacijent. Vid lika. Mate, Molim. trebali bi poubijat villagere. Nemoj, ne. Jesi ti vidio što on radi? Šta radi? Pa lik uzima nam i tu hranu. Pa, Villager. čuješ ti. A znaš A? što on to radi? On ti to presijava ponovo, nemoj ga ubijati za živu glavu. A da presijava, ali uzme sebi kontaš, nemamo mi ništa od toga. Eno, koji on je tamo? Pa da, pa kak ćeš uzet? On uzme i posije drugo i ti nemaš ništa. Pa dobro, ostane ih na... Pa poslije bar da raste ponovo. Ne kužim te šta sam htio reći. A? Ne razumijem te šta sam htio reći. Pa ali on poslije ponovo, razumiješ, ali on i uzme. Kak ne razumiješ šta ti hoću Okej, reći? pa ostavi onda nek to radi, pusti kad bude pri kraju ja ću pokupit. Pa ne možeš pokupit, on sad dođe, kužiš, iskopa, uzme i stavi drugo i ti nemaš, Dobro, ne meni je možeš par uzet. sadnica bitno, ajde evo na, uzet ću si ovo, naprimjer šta je ovo tu, isto brakva. Neće nikad narast, razumiješ? Kužu. Jer on odmah uzme. Razumijem. De posi tu, čovječe. Ili ima A trebali bi ih porokat sve i preuzeti si ovo Ne, sve. ja sam si pokušavao da si ih dovezem. Onako da mi bude selo moje zanimljivije. Ali nisam nikad uspio. Gledao sam sve moguće načine i da pretvoriš onog villager zombija u pravog zombija. Sve sam napitkio pravo i nisam uspio, ne znam kako. Mislim da je to fake na YouTube. Nemam Nisam pojma, siguran. nisam školovala. Žito, šta je ovo? Isto. Jedem krompire, Negdje je stvarno. bila ona, Pogledaj, tu ima špilja. znam čak i gdje. Mojem si Mislim da kopat sam to malo. ima ona, kako se ono zove? Beetroot, čekaj, šta je to na hrvatskom? Beetroot, evo ga, to je... Nemam pojma. Ne. I krompiri, znači sve imam. Joj, ja bi se To samo i- željeza malo da si shield napravim. Ma ne treba ti to ništa još. Ma treba mi shield, treba nam- moramo malo rokat ove. Ja Evo željezo. nemam ni ugljen ni ništa. Čekaj da vidim ovako šta da radim. Tiba ja nisam sebi ni Optifine instalirao. Ja nisam to stavio. Ne veze, evo. Stoji mi na 120 FPS-a sam. Ja imam, znači ja s ovim Da. kompjuterom koji košta bratu, hajde da se malo pohvali, 18.000 kuna, imam 60 FPS-a. Nemojte se ljuti čovječe na me. Ja sam bezobrazan čovjek. Sam se hvališ, Ja strašno. sam hvaljivac. Pa napravio sam ga prije godinu dana. Grafa je od ove godine, lol. Ma ti si I profesionalan. proca od ove godine, lol.
A imam mini problem. Koji? Nemam ugljena. Imam ja. Čekaj, beetroot još da pokopam. I ovo. I ovo. Ajde uspjeti ovo, šta kad već mi je tu. Gledi se je popeo ovaj golem. Zaboravio sam ovoga. Lik se Znaš popeo ti koliko gore. njega korisno imat? Pa zašto? Pa tu imam toče, ali ne moram ni uzimat. Pa imam ti ja 37 ugljena. Na vez, pa dokopat ću sad njih, sam da imam bilo koji. Njega ti je korisno imat ovako. Čekaj da gubim, pa... ne! Što si ti sad napravio? Jel te rokno, a? Kako? Ubio me. A kako te, odakle te ubio, ne razumijem. Ja sam idiot. Viš ti šta je to kad se čovjek navikne na... Al te je bacio, na a? bezobrazluk. Ono, ko kad si bogat i imaš sve i svašta, misliš da možeš sve. Ja idem kamenim ovim krampom lupit i čovjek me udari 2 put i gotov sam bio. Dobro, imamo ponovo. Bitno da će da pravimo su sadnice, tu ne moram tražiti 3 sata. Znači to i to... Dobre, ovako, ajmo sad nešto malo prokopat. Viš, bio sam lako, htio sam od njega pokupit, od njegovog skina, željezo. Da ga ja ubijem. Nemoj ja. Rohnit ćete, znaš kako je mene baci u zrak, čovječe, ko bomba. Da ga pravim ubit. Zanimljivo ovo početak, Nema ničega. A morat ću napraviti jedan kratak footage o ovome. Svoj svijet, a? Da, to moram pokazati ljudima kako si ti kao moj najbolji prijatelj mene ostavio da igram sam, pa 3 godine. U nadi da ćemo igrat kao nekad. I dobro, bio još jedan s nama. I moj brat. I ti si me napustio. Ubio sam ga. Zašto? Koliko dobio željeza? 3 sam dobio. I... to malo. A šta si ti mislio? Nisam ja tebe napustio, ne priča gluposti. Molim? Pa ja sam prestao snimat općenito sve. Nisam Ti si ono... prestao i igrat? Pa da, igrat sam prestao, nisam ono... jednostavno nisam igrat. Sad si u eri Ryzen procesora pa i svega toga pa možeš. Da, pa mogao sam im prije, ali opet, jedno vrijeme ti nisi mogao, pa ja nisam mogao i tako. Znači, nemoj mi reći samo da kad ti pogledam sad novu epizodu tvoju. Da? Nemoj da ti vidim lošu kvalitetu ovoga videa, onak da ti se ne vide... Pa pogledao si valjda neki video pa vidiš kako je kvaliteta. Jesam ovaj novi. Problem ti je sam jevi ga, ne znam, trebaš pogoditi koju ćeš kvalitetu staviti jer bude video prevelik. Ma neka, imamo internet. Ja ću kod tebe uploadat. Možeš staneš s autom van i... Kužiš, hoćeš da se update-a. Uvoziš u kompjuter u auto. Dođem s autom i uploadam i odem kući. Možeš doći u moj game room. Ja bi ubio ove villagere, idu mi na živce. Ovako. Koja sam ja budala. Legni spavat, molim te samo. Baš sam budala, aj bjež van. Znači, stari moj imam željeze, još sam bio rekao da trebam napraviti ovaj shield i budala, ne napravim ga, potrošim sve željezo. Top. Ne veze, idem kopat. Gdje je ona špiljica?